Niste prvi put ovde, ambijent je ono što doprinosi da zaista u potpunosti realistično izgledate u svim ovim kostimima. Da, da, trudimo se, tražimo izvore, imamo istoričare u grupi, imamo ovako entuzijaste koji to rade i sve što radimo je pa bar 90% autentično. Šta Piroćanci danas ovde mogu da vide od vas? Pa ovde mogu da se bore ovim, deca mogu da se bore ovim larp mačevima, pokazujemo srednjevekovne zanate, srednjevekovne proizvode, kulturu, prosto evo kako su živeli, kako su se borili. Verovatno će posle da budu bitke. Mislim da je možda to, ako mogu da, tako da kažem, neki trend u posljednje vreme u Srbiji, ali to zaista ne treba da bude trend, treba da bude deo naše tradicije, da se upoznamo upravo sa načinom sa kojim se u srednjem veku živalo, jer mogu da kažem da malo znamo o tome. Da, da, naravno, ja smatram da je prosto dobro što je srednjevekovna kultura u poslednje vreme komercijalizovana i što se vraćamo nekim korenima, nečim iskonskom, i to je stvarno fenomenalno. Najinteresantnije će sigurno biti deci, ali ovo i njima je možda i najpre namenjeno. Jeste, da. Planirali smo radionice za decu, crtanje, čitanje bajki, igranje plastelinom, ali oni su se oko mačeva i onda to je njima zanimljivo, tako da šta je deci zanimljivo, to ćemo da. Hvala puno.